sam ja, bre, krava da jedem kabastu hranu. Nisam ja krava da jedem travu i lišće. Šika, šta ti zvoncava, Šika? Ama neću više da jedem travu, verstehst? Warum, mein lieber Šika, warum? Hoću da jedem, bre, meso, slaninu, sarmu, podvarak, razumeš ti srpski? Nein, masno, luto, kiselo, nichts. Pa se ugojiti, pa dobiti pritisak, to ne biti strafo. Da, Šika, ja čitala jedna knjiga, jesti vitamini, tuko, tuko, šifeti. Ama, ženo, bre, bolje da umrem sit, nego da živim gladan. Ti mora to jesti i šluz. Forvec. Ja to jesti. E, neće više Žika, pa nisam ja popanje. Ne znam, Šika, što se ti ljutila? Ja se ljutila što kenjala koplovka. Kenjala? What is that? Koplovka, te što je zeleno. Kljuc. Ti mora to jesti. Nema vrdac. Nema? Nema niks. E, kod mene ima. Još malo pa ćeš početi seno da mi daješ. Halt! Uval, me preplaši. Ti mora jesti moj ručak. Tvoj ručak? Je mucak. Ja ručati tamo što ja peti. Auf Wiedersehen. Doviđenja. Pravo da ti kažem, Daro, od kada tebe nema, nisam se ljudski najao. Sad tek vidim šta si mi ti značila u životu. A mnogo si bila brljiva. No, ja ti lepo kažem, ne pentraj se po prozorima, a ti hoćeš da se sve cakli. Pa još pritisla kasetofon do daske, pa na prozoru. Op, žica, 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 žica. Žica. A ti, Daro, nisi ti sada proletiš kroz prozor. I lepo sam ti govorio da paziš, da se ne strmekneš. A ti meni u inat. Op, žica, žica, žica. Naši, Daro, da ne mogu nikada da zaboravim tvoje sanje. A kad se setim tvoje gibanje, krsta mi mog, trbu me zaboli. Bože. Ti si to sve meni namerno. Da mi dokažeš tvoju vrednost. E pa le, sad sam vidio i osetio. Ali nisi morala toliko da mi dokazuješ. Znaš li, Daro, da je težak samački život. Boba na jednu stranu, a ja... Djakuća, djakapana, djakuća, djakapana. A ti da raznaš da je nikad kapanu nisam volen. I šta liš? Morao sam da dovedem drugu. Tako. Znam, ti ne voliš što je to Elza. Ali da rao. Jer tebi sad nije sve jedno koja je to. A, ne interesujete kako mi je. E, mnogo mi je dobro. Pretvorio sam se u kravu. Samo čekam kad ću da dajem mleko. Vidiš, Dara, nije dobro ni tebi, ni meni. A znaš, naš unuk Mihajla Miša ima 5 godina. I sav je na mene ljubi ga, deda. Ima nešto istine i na tebe ove. Dobro. Ali ne valja što je kod njih. Mislim, kod prije i prijatelja. Znaš, oni ne znaju s detetom. Da ga ja ne vaspitavam, pa ništa od njega ne bi bilo. Pa oni da su znali, oni bi vaspitavali svoju ćerku. A Marija je sad velika gospođa, doktorka. A naš Boba ko Boba. Sav je Daro tunjav na tebe. Istina, nije završio višu školu, ali sam uspeo da ga zaposlim. I to me zaposlenje košta 1.000.000.
E pa, aj sad, Daro, uzdravi. Živjeli. Ja sad dodo, a tebi ovo sve ostavljam, pa ti to malo pospre. Zbogom. Ali da se. Sama, zbog tebe uvek kasnije. Ma ne brini, stižemo, samo kafca. Kako mi stoji? Strava. Tiše! Probudit će te Mišo i Milano. Miša spava ko to, pa naš novo pečeni penzioner bi mogao baš i da ustane. Zašto? I onako ne zna šta će od osade ceo dan. Postoje sve nervozniji. Medicina to lepo objašnjava. Nagli prestanak aktivnosti kod ljudi izaziva psihosomatske poremećaje. Od blagih neuroza do vrlo ozbiljnih psihoza. Doktorka, molim vas, oladit će vam se kafu. A neuroze i psihoze bi moj tata Žika brzo sredio. Daj to u prvoj kafani. Ja danas dolazim kasno, dežurno sam. Mama, molim te, pazi na Mišu da mnogo ne jede, njemu stomak ne valja. Samo ti, znam ja bolje od tebe šta treba detetu, iako nisam lekar. Ćao, mama. Ćao. Ćao, baba. I čuvajte mi tetu. Tebi, baba. Zabolila mene i ruka i noga. I levo i desno. Teki bi mene zavol, čoče. Sveštenik. Kažem, mogu sam da ti pomognem. A naj, to moj rekreacijon svako jutro. Mora malo odrtaviti. Kada odrtaviš, bi se ženska i ko. Jeli, šta si to kupila? A, puno. Što kud? Pasica, moj muž, Šika. A, slušaj,
Ja nisam muš kao mušmula, nego muš kao puš, prešten. Puš kao žika. Da. Muš, puš. Žika kao puš. Dobro. Ti mene učiti, ja sve naučiti. Š, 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 š. Ovo je za moj mali miša. Luftbalon. Ako si se pretrgla. Žika, šta znači to? Ebiga, ja taj odraz nisam videla u rečniku. Čudi me da ga nema. Jeli, što tebe to interesuje kad si ti udata žena? Pa, kad god izađem, čujem Ebiga. U supermarket Ebiga. Ne znam šta to znači ti. Pa to znači ti, evo ovako, živeli, ali samo u otmenom društvu. Oh, Ebiga! Oh. Ebiga, ti ćeš pored mene naučiti srpski bolje od Vuka Karadžića. Žika, kako mi kažete Luftballon? Isto Luftballon, a može i Luftigus. Da ga radim, a? Pukla moj Luftigus. A pukla kad ti je buša. Gori nego mali miša. Žika! Halo? Da, moment. Doktorka, opet za vas. Oprosti. Molim. Pa ti to valjda znaš. Ma hoću još jednom da čujem. Nisam sama, imam posla. Ma dobro, onda kaži kratko, da ili ne. E, pitanje je jednostavno. Da li me voliš? Da, da, da. I sad je dosta. Ajde, da. Ćao. Mišo, budi ozbiljan. Jedan, dva. Jedan, dva. Jedan, Mišo, ništa to ne valja. Ne gledaj okolo, pazi na takt. Jedan, dva, tri. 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 Ništa od njega neće biti. Nemoj da se odmah na kraj srca. Šta bih hteo od petogodišnjeg deteta? Ma kako i da bude kad ima onakog deda? To smo mi, prijo, moje poštovanje. Izvolite. Oh, blagodarim. Milene! Prijatelj Žika! Ja došao po Mihajla. Moj naklon. E, moj poklon za taze penzionere. A vidimo šta. Šta baš je mišao da se obraduje. A, ne, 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 ne. To je upravo za vas. To je odlična stvar za vaši nervni živci. Mislite za nervni sistem? Pa upravo sam to mislio. Izvolite. Zahvaljujem. Isto lepo. I učenio bi ga deda. Svi kažu da ima veliki talent. I Milan je učio violinu kad je bio mali. Da? Gospođica Violeta? Da, tu je. Momenat. Gospođica Violeta, telefon za vas. Nastavi. Deka, dečice! Dečino! Oči moje, tu bide tu. Jeli, koliko ti još traje čas? Tek smo počeli. Ej, ništa se ne brini, sad ćemo mi to da skratimo. Drži ovo. Ali sad. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dobar dan. Dobar dan.
Znate, moj unuk Miša. Vaš unuk? Da, to je moj unuk. On je talentovan na mene. E, gde bi ja doguro da sam imao takvu profesoricu? Pa, nikad nije kasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Prijatelju, vi ste stvarno neotkriveni talenat. Da, da, u njemu čuči genije i to na nivou. Blagodari. Nišo, zašto ne sviraš? Pa sviram. Ja ne čujem ništa. Ja sviram u sebi. Ma nemoj. Daj sad. Čemu je stvar? Pokvarilo se nešto. Daj da vidim. Pokvarilo se nešto. Pa šta je? Šta je ovo? Gospodice Violeta, ovo uopšte ne svira. Znate šta, Prio? Pre svakog časa treba dobro da opere ruke, Mihajlo. Sapuno, da se ne omasti gudalo. Ti ne brini, sve će tebe te da žika da nauči. Slušaj, idemo da obavimo jedan poslić, za pola sata ima da dignemo 200.000. Ali ortač, je važi? Važi, a gde ti Alan? Pa na radnom mestu, samo sam mi rekao da dovedemo ortač. Okej, okay, idemo da dignemo ovu. Daj mi te, Francuze. Tako ljubite, deda, da učiš za pravog majstora, ne za muzikanta. Jaj. Daj mi tu kućinu. Slušaj, trči kod gazde i uzmi lovu. Ja ću ovdje skarabučim. Kaži da je sve gotovo. Požuri. Doreni. Uzmi. Živio je ortak. Živio! Izvolite, molim. A. Uzmi, Leda. Da skrešim ove ćelape. Pa nek ide živio. Išta, tako je. Nein, Herr Milan. Sie sind nicht gekommen. Ich warte Sie zum Mittagessen. Ja, ja, ich weiß, dass Mischa einen schwachen Magen hat. Ich habe alles dietetisch vorbereitet, aber was nützt das alles? Ich bitte Sie, Frau Elsa, Sie sind eine gescheite Frau. Als Sie kommen, sollen Sie sich gleich melden, dass wir nicht Angst haben. Mischa muss Medikament trinken. Maria will sich ärgern. Dankeschön. Auf Wiedersehen. Nigde ih nema. Ko zna gde ga taj tvoj prijatelj vuče? Ako se bude i dalje tako neodgovorno ponašao, nećemo mu dati dete više. Ako se ja pitam, dete više ne može da bude, da se njimi gotovo. On prosto liči na deda Žiku. Suje koko kćijaš. Mi se toliko trudimo oko njegovog vaspitanja, a prijatelj se sruši. Dobar dan. Jel Miša spava? Spava, ali ne znamo gde spava. Kako ne znate gde spava? Bobo, to stvarno više nema smisla. Tvoj otac ga odbio u šetnju još pre podne, a evo, četiri od njih još nema. Dete nije ni lek popilo. Moraš ozbiljno da razgovaraš sa Živkom. Dobro, dobro, sad ću ja da ih pronađem. Dobar dan, dragi gosti. Izvolite, moj lepo, srećke. Jutro izvlačenje. Novo kolo, nova sreća, prijatno. Drugila nema, moj lepo. 350 dinara, moj lepo. Hvala lepo. Kome kupiš?
srećku, gubi mogućnost dobitka, izvolite. Ma jok. Ne, jok. Dobro, izvolite. O, koga ja tu im zao, stari, dobar. Zao mi je. A, bravo, za ovog malog, jedna lepa sreća. To je za one koji vole muftak. Ja zarađujem. Ma ne, ne. Ja imam dnevnik, je li tako, deda? Tako je. Sedi. Izvini, molim te. Ja sam mislio da je to neki klinac. Ništa, ništa, samo ti se. A, hoću, hoću. Odličaj, odličaj. Vidje, šta piješ? Ja, zna se, brlju. A samo po jednu. A što po jednu? E, pa znaš kako, na radnom mestu malo koči. Svaki objekat po jednu, samo po jednu. Dete, daj nam po jednu. Daj. Jeli, a koliko objekata obiđeš u toku dana? Pa tako, zavisi kad kako. U prosjeku 20. Dobar prosjek, 20. A gdje si bio tak da se kucnemo? Žive. Aj, žive. Oh, baš dobro. Hajde, hvala ti mnogo. Ajde. Odo ja u drugi objekat. Izvolite, molim lepo, ko nije kupio sečku, još jednom, doviđenja, hvala. Srećemo se još već učinu. Ovo je moj. Vlasit ćeš mi ovo. Aj, aj, aj. Kjelev da plati, nije mi ni do čega. A to sam vrlo je tvoj mali. Kjelik majster, a? Koliko? Čekaj, sad će nema račun, će kaže. 120.000. Izvolite. Višo, pazi! Ja. Pa nije to lepo, ljubite deda Mihajlo. Pa, da? Znao si. Polazi kući, Višo. Jel nisi ti mogao da kažeš tvom deda Žiki kad treba da ideš kući? Nisam. Jer je lepo da se jedan dobar dečak ovako isprlja, pogledaj se na što liči, vidi. Ja sam dedin ortak. Dobit ćeš ti ortak malo po guzi, znaš. Pusti ga, nije dete krivo. Naravno da nije. Kriv je ona što ga odveo. Sigurno ništa nisi jeo ceo dan. Jel možeš ti, Mišo, da obećaš mami da to više neće da se ponovi? Hm? Ne mogu. Uzmi ovo u kupatilo i odmah na spavanje. Dođi brzo, dođi brzo. Sutra ćemo ti i ja da razgovaram. Kada će biti raspodela stanova u tom preduzeću? Pa nemam pojma, stalno nešto menjaju, pravilnik nešto muta. A što pitaš? Mi nemamo nikakvog utjecaja na Mišino vaspitanje. Zar ne vidiš šta od njega pravi tvoj otac? Samo moj otac? Pa da. Moji roditelji se bar trude da obrazuju dete da ga pripreme za školu, a deda Žika ga samo kvari. A šta to fali deda Žiki? Pa da ti iskreno kažem, mnogo mu fali. Jeste, ne možemo svi da budemo finji tako kao tvoj roditelj. Ne, prijatelju, nemoj ti badava dolaziti. Miše ima obaveze. Evo, baš ima sad čas engleskog, a posle ide na solfeđo. Gde ide? A, kod solfeđa. Pa što ne kažete, nema problema. Ja ću baš tamo da ga sačekam kod solfeđa. Ne, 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 nemojte ga čekati. On ne može više sa vama. Tako kao što ste čuli. Pa vi ga samo kvarite. Ja njega kvarim. Ma šta vi metećete? I ko vama ostalom daje pravo? Slušajte, mamicu ti, bradacu. Ne sviđa mi se baš to. Pa slušaj, Maradona igra lepo za oko, znaš, ali Rossi je tu rešavao utakmice. A Blogi? Pa meni krema nešto Hondura. O, zdravo, momci. Zdravo. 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 A vi, izgibo se posla. Svote kafu. Neka, hvala. Nastavite vi o mundijalu. Otkuti.
Imam s tobom dve, tri reči. Odivam. Slušaj ti, bre, Blumbare. Ako si se ti udo za Mariju i odselio si u njihovu kuću... Čekaj, kako udo, pa da oženio? Udo, i moraš da ih slušaš, ja ne moram, razumeš? Ne razumem. A, ne razumeš. To što tvoj tast, tvoja tašta i tvoja cela jedena tazbina ne da vidim mog Mihajla, to ne razumeš? Idemo. Zašto vi žuriti? Sad će biti ručak. Pa, moramo da se vidimo sa nekim prijateljima, ali vratit ćemo se na vreme. Mišo, da budeš dobar i nemoj opet da se preždereš dedom. Ama nije života mi. Pa samo sam mu dao vitamine, jer tako ljubite deda. Ha? Samo smo nešto meznuli i pisnuli kod Šarana. Daću ja vama Šarana. Tata, nemojte, ovog puta ću se stvarno naljutiti. Ama ne brini. Ne brinuti za Miša. Čuvat ću ga. Auf Wiedersehen. Mišo, čao, čao, čao. Čao, Tine. Stižao mi za ručak, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ćao. Auf Wiedersehen. Sad ću ja jedan sok za moja Miša. Čekaj, ti još malo. Posle ćeš opet reći da su moji roditelji krivi. Isti tvoj deda Mila. Ne, nije tako, nije tako. This is a dog and this is a duck. I pazi na naglasak. Zašto se smeješ? Deda Žika kaže da se engleski najbolje izgovara kad se stavi vrući krompir u usta. Jo, Miš, kad vežbamo engleski, izbaci tog deda Zvrndove iz glave, molim te. Milane, pusti dete, vidiš da se zamorila.
E, dobro, dosta za nas. Ajde, blago, deki, odreci ti prevera. Hiljade i hiljade godina i trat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 
bi bilo dovoljno da se opiše kratki sekund večnosti u kome si me ti poljubila, u kome sam te ja poljubio, jednog zimskog praskozorija u parku Monsuri, u Parizu, u Parizu, na zemlji, na zemlji koja je zvezda. Bravo. Dođe da te poljubim. Kaži ti meni, šta onaj dede Žika radi sa tobom kad ste zajedno? Mi se baš lepo igramo. A kako se to lepo igrate? Dede Žika je moj konj. E, to njemu i priliči. A, jel kaže on nešto za mene? Kaže. A, šta kaže, šta kaže? Kaže da si ti jedna bradata koza. Kako, koza? Ko je koza? Taj tvoj prijatelj na nivou kaže za mene da sam koza. Zar ti ja ličim na kozu? Sigurno je dete pogrešilo. Htjelo je da kaže jar. Pa lepo, Boga mi. Njemu ličim na kozu, a tebi na jarca. A tvoj deda Žika liči na konja, da znaš. Milan. A ti se samo šarmantno smeškaj. Ćao, sine. Ćao, ćačeš. Ćao, mamos. Nije mamos, nego mama. A, svaš. Viđemo još mnogo što da čujemo od njega. Dete nije ništa krivo. Jok, ja sam kriv. Ti si kriv što si živ. Mišo. Eto je, čuješ? Čuješ? On čak i rimuje kod deda Žika. Pusti ti mog deda Žiku na miru. E, neću da ga pustim. Neću, on je najobičniji zvrdo. Milane, tata, tako pred detetom. On kaže da ti se popiški mu tu jeriću bradu. Sad je dosta, nećeš ti više njima da izigravaš velenu caricu. Ne, ne, izudarati dete. Ajde, pa, deda Žika. Odi ti kod tog tatice. Ajde. Koji ništa nije bolje od svog oca. Molio bih vas da u mom prisustvu više nikada ništa ružno ne kažete mom ocu. Ja u svojoj kući mogu da kažem šta ja hoću. A ja iz ove kuće mogu i da odem. Da je sreće da nikad nisi ni dolazi ovamo. Da čekam da se ocelim, ovo je ludnica. Prekini jednom da se iživljavaš nad nama, tako mator. Kako te nije sramota? Bobo, nemoj da uzimaš ozbiljno sve što Milan govori. Znaš da je nervosan. Mami, je li baš moram? Pa vidjet ćeš dušu da će tu da ti bude dobro. Tu ima puno dece pa ćeš da se igraš njima, pa ćeš da stekneš nove drugare. Znaš, Maš? Halo, mama. Ne, jel te mama nekad prevarila? Nije. E pa onda vidjet ćeš da će biti reći. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, mili. Kako se zoveš? Zdravo. A? Kaže. Kaže, Mišu, kako se zoveš? Pajlo. Uvijek je tako prvi put. Slušaj, vaspitačicu, ajde. Doći će mama čim završi posao. Ajde da te upoznam sa tvojim drugarima. Ajde. Deco. Deco. Dobili ste novog drugara Mišu. Bravo, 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 bravo. Ovo je Miša. To ste vi, prijatelji. Moj nagon, prijo. Pa kako ste? Izvolite. Hvala. Znate, ne bih teo da se zadržavam. Svratio sam samo na trenutak. Izvolite, uđite. Milane, došao je prijatelj. Da, čuo sam. Sedite, izvolite. Pa ne bih teo da kvarim vaš konforni komoditet. Osjećajte se kao kod svoje kuće. Sad ću ja da skuvam kapicu. Jel beše gorča? U pravu ste, čist surogat. Milane, zabavne prijatelje, sad ću ja. Požuri, Mila. Oh. Pa, kako ste? Kako ste, prijatelji? Ah, kako, eto tako, penzionerski. Još da nema nekih sitnih uzbuđenja, ne bi bilo baš ničeg osobitog. A šta ima novog od vas? Blagodarim. Pa ništa naročito. Totalitarna monodrama. Hoću reći, monotonika. Da, lepo ste to rekli. Da. Sve se svodi na zvrckanje telefonom, televiziju, radio i tako dalje i tako dalje. Da. Thank you.
pegla. Kakva pegla? Zaboravio sam da kupim peglu, a Elza mi rekla. Ej! Evo, kafica je gotova. Kao u ekspres restoranu. Blagodarim, trio, blagodarim. Nego, ne vidi Mihajla, a ja sam upravo po njega došao. Došli ste po Mišu? Pa da, takav je naš samoupravni dogovor. Pa gde je on mangup jedan, a? Gde se sakrio? Marija ga je odvela tu blizu, tu baš na samom čošku. Da mu kupi nešto? Ne. Pa zar vam Marija ništa nije javila? Nije ništa. Miša je danas u obdaništu. Uop, da ništo, ljubi ga, deda. Pa, a šta će on u obdaništu pored nas živi? Pa, vidite, Marija smatra da mi ne utičemo na dete na nivou, kako vi to kažete, i misli da je najbolje da se vaspitava u obdaništu. Pa, bit će tamo sa svojim vršnjacima. Imaju vaspitačicu i kompletan boravak. A recimo, jedne nedelje bit će kod vas, a druge nedelje kod nas. Znači, svake druge nedelje kod me? Da. Treba mu vaspitačica. Kad smo mi nevaspitani, pa ne umemo da brinemo o detetu. Pa mu treba guverirana vaspitačica. E, nećemo tako. Ali prijatelju, počekajte! Neću ništa da čekam i doviđenja. On je lud! Uzet će nam dete! Sad ćemo se! Brzo, daj mi šako! Daj mi šako! Ej, Kajlo! Kajlo! Ja sam njegov deda. Izvinite, drugarić, ja sam njegov deda. Čekajte, ljudi, šta radite tom dedetom? Ne, on ide sa mnom. Ne, ja hoću da kući kod mene. Stani. Molim te, mili, reci, ko su tebi ova dvojica? Pojma nemaš. Kako pojma nemaš, babe ti ga? Pa ja sam tvoj deda Žika. Šali se, mali. Molim vas, ja odgovaram za ovo dete dok ne stignu roditelji. A, ne pale te stvari kod mene. On ide sa mnom. Ne, pa šta radite tom detetom? Halo? Da, moment. Doktorka, traži vas milicija. Milicija, ne? Da, vas. Da? Da, ja sam. Molim? Na sve strane. Cijela bolnica zna da je Mariju Pavlović tražila milicija. I zamisli mama vrhunac bruke. Sudija za prekršaj i kažnjava da plate po 50.000. Nijedan od njih nema prebijene pare, nego ja moram da vadim iz svog džepa 100.000 da plaćam za njihove budalaštine. Pa dosta sam ja plaćao za tebe. Možeš i ti jednom za svog oca. Nije stvar u tome, tata. Ti bi morao da posjetiš psihijatra. Znači, ja sam lud za tebe i tvoju ćerku, jeli? Znao sam ja na šta će ovo da ispade kad ti nisi gledaš do kako se udaješ. Tata! Pa tako! E, tako! Bobo, shvati, nismo mi u krizi. Kad dobijemo stan, bit će sve u redu. A Marija nije stvar u stanu. Tvoj otac me procenjuje. A to polako prelazi na tebe. Jel? A kako ti to vidiš? E, ne vidim, nego osjećam. Ti si doktor, ja sam niko i ništa i možemo mi svako na svoju stranu. Znaš šta si ti? Ti si jedna iskompleksirana budala. Opa, baš lepo, sad znam i šta sam, jel? I slušaj, ovim je za mene razgovor završen. Za tebe je završen ili ideš linijom manjeg otpora. Razgovor nije završen, nastavit ćemo ga sutra. Laku noć.
meine liebe Elsa, ko ti pod prozorom dolazi, da te, da te zelza, mein lieber Elsa. Opet vrcnula. Jezik. Šika! Ti pijana kokusica! Šika! A šta ćeš, Ćale, prilagođava se situacija. Ja spakovati strudlu za mali Miša. A, danke schön. Evo ti pozivnica za Mišin rođene. Pa šta će meni pozivnice, kod da ja ne znam kad je Mihajlo rođen? Pa to i nije za tebe, nego za fravu Elza od Herr Milan. Pa šta ima Herr Milan da piše mojoj Elzi? Uf, šere, lijebe, ne mogu da čitam bez naočara. Su fufen. Pa to on moju Elzu naziva fufen. Schere, distaf,
Pa šta se smeješ, Rabajzeru jedan? Pa imaš Nemicu u kući, nek ti prevede. Ti onako ne znaš nemački. Mislim, bez naočara. I to što kažeš, lakše konju bez samara. Frau Elsa! Ja, bitte. Kommen Sie bitte, ein Moment. Ti učila nemačka škola? Ja, na Surlić. A ti prošla i kroz Žikina škola? Ja, Žikina škola. Zerbiša mene sve učila Žika. E pa pročitaj ovo, ali pošteno. Ako ne znaš neku reč, pitaj mene. Ja? Ajde. Unsere liebe Freunde, zu 15. Geburtstagsfeier unseres Enkels am 3. Juli werden Sie beide von ganzem Herzen angeladen. Schika! Stakaze, dalje. Hoffen Sie bald. Verzählen. Begrüßen zu können, verbleiben wir mit Hochachtung an mein Herz. Šta skrabe zita, gospodin Jaras? Prevedi. Ja, prijatelj i dragi i naši. Kako to lepo zvuči. Za pet rođendana na... Za peti rođendan našeg unuka. Ja. Ja, Miša, mi vas pozvala od sveg srca... A na 3. jul od sveg srca da dođe. Bože, kako divno pismo. Nadamo da moći lično postrafio vas. Ja. Vi može povesti vaš muž pod uslov da se on ponašati kao kultura. Majke, mogu ja reći. Jer tu biti i majne prijatelji doktori... Ja tamo koketirati moram. Ja se stalno kokati s doktorima. Ne vidim šta ima dalje. Gde si stala? Na kraj. Pa tu nema ništa, samo potpis. Ja. Milan, Jebena Todorović. Ja. To je tvoj fast. Namerno hteo da se pokaže pred Elzom kako on odlično govori nemački, a kako sam ja prost ko pasulj i nisam ništa mogao da naučim. E pa slušaj, ti mu sad lepo pokaži svoj nivo. I ovo ti je izvrsna prilika baš za Mišin rođendan. Meine Mutter, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Boba. Ciao, ciao. Auf Wiedersehen. Pozdravi Miša. Ja, danke. Ja. Auf Wiedersehen, Boba. Lupus in fabula. Ljubi, evo, mama!
jesi mu bilo. Ovo je poklon mom talentovanom unuku Mihajlu da svira uveče deda Milanu na uvce kad negre da spava. Pa što baš bube, čare? Izvoli. Originalno, originalno. Ovo je Marin Svekar. Ovo je moj prijatelj doktor Nedeljković. Moj prijatelj doktor Ježić. I njihove supruge. Trio, ovo je sve moj do mojeg. A ovo je moja bolja polovina. Dobar dan. Prija muku, otkada te nisam video. Baš mi je milo, prijatelj, sedi. Hvala. Ovo je gospođica Violeta, Mišina nastavnica muzike. S njom sam već imao čast. Zašto ste prijatelju? Ja ću da. Prvo za rakiju, onda za vino. A između toga sve ostalo. Nego da mi nismo prekinuli neku vašu diskutabilnu konferenciju. O, ne, ne, baš smo se lepo ispričali. Aj, počastili. Boga mi, toliko smo kalorija danas unijeli u organizam. Vi, doktori, samo drugom pričate kako treba čuvati organizam. A sami se toga ne pridržavate. Ja uvek imam problem sa moj šika. Ja kuvam vitamini, a on hoće u orgazam, njel tako, flajš, mesa, dosta mesa, uvek mesa, mesa. Znate, moja Elza je mislila na organizam. Ona je skoro došla iz Frankfurta. Pa vi odlično govorite srpski. Samo znate, orgazam. To mu dođe slično kao organizam za uvo. Ja, učila mene moj šika, sve učila. A još malo drkam pojmove. Važno je da se razumemo. E pa, živeli. Živeli. Eviga. Eviga. Vi ste verovatno hteli da je naučite sve odjedan put, pa je to za nju bilo opterećenje. Ne, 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 varate se. Moja Elza je vrlo radoznala osoba. Znate, kad sam ja bio u Parizu, ja sam mjesec dana jeo jedno te isto jelo. Zašto? Pa zato što je samo to znao da poruči. Kako vam se sviđa u Jugoslaviji? Ja, sehr gut. Gut, gut, dobro. Znate, ja sam bila u Nemačkoj, Švajcarskoj, Austriji, ali nigde nije bilo tako lepo kao Garmisch-Partenkirchen. Ja. Tamo je tako divno. A kako sam ja bundu kupila u Grčkoj? To je sam snov. Grčka. E pa i ja sam svetski čovjek. Samo. Svetski čovjek. Pravi promise. Proputovao sam sve zemlje Srednje Evrope. I na granicama samo čujete... Helžika! Helžika! Ja im tupim cigare i poneki upaljač i prođem bez carine. E pa, živeli! Živeli. A pažavam strane jezike kao alapača. Da, da. Ako tako dobro govorite jezike kao što ste naučili vašu suprugu, mora da je zabavno. Kako violina na mali Miša? On ima divan sluh, samo kad bi malo više vežbao. Pa, zato sam mu i kupio bubanj da možda svira u orkestru. Šta je ovo? Ovde se ništa ne pije. Uj. Neka živi moj unuk Mihajlo 100 godina. A mi svi zajedno ovako da se s njim veselimo. Živeli! Živeli! Živeli, Viga! Eee, kad se kuca u oči se gleda, radi odnosa, a i radi reda. Tresni, tresni to do kraja. Pa nek bude šta bude. U mom selu se kaže još po jednu, pa da polegamo. Živeli! Ajde, Blago Degi, kaži ti nama jednu lepu pesmicu. Koju? Onu malu. Najmanja pesma.
Evo najmanje pesme, manje od zrna maka. U njoj je jedan osmeh i pismo za jednog dečaka. Ako znaš koga šalje, što da ti pričam dalje? Ako ne znaš koga šalje, šta te se tiče dalje? Da tuneš, da sve, sve si te oblete. Ja kad sam bio mali, pa kad zapevam, sve su se lampe gasile. Ajde, ajde! Bravo! Živio! Živio! Živio, Mikajlo! Sad ćemo ti ja da zapravamo jednu almuzikama. Aj sad. Oji moja, ružo rumena. Oji moja. Vidite, ja moram da idem. Pa šta vam je, sad smo tek počeli. Doviđenja svima. Oprostite, molim vas, on je malo više popio. Gospodin se bio, ali ipak preko nekih stvari se ne može preći. Ružo rumena. Zašto odjednom se izgleda? Zorite! Moramo da idemo. Molim vas, ostaje. Dženja, prijatno. Dženja, žao mi je. Izvinite, molim vas. Bilo je vrlo prijatno. Žao mi je, doviđenje. Gospodin Žika je divan čovjek. Dobro, što je ovo bi, šta je ovo? Što si se rano razriva? Ajlo, gdje ti je taj bubanj? Raspali, ljubite, deda, za mene i za prijavuku. Ko luda sam bez bubnja. Budri! Prestani s tom lupom. Slušaj, Snajo, nemoj da vičeš na mog unuka dok veseli svoga deda. Dosta je meni vašeg veselja. Čale, bre, baš si pretero. Ja, pa ti! Jeste za kafu, prijatelj? Može. Pa ja ne znam šta je, baš sam bio kultura. Ja s tobom više ne govoriti. Ej, Tomi Guska, ali ne gram da znaš. Vi ste nemogući i nedokazan čovjek, uvijek se poparite. Vi zato to dignite na vaš nivo. Nemojte se sekirati, prijo. Kako da ne sekiram? Ne znam kako trpeti do sada. Pravo, Elza, i ja se pitam. A, tako, vi na moje oči potkopavate moj brak. Potkopavate ga vi vašim nedoličnim ponašanjem. E, zapišite kad sam posljednji put bio u vašoj kući. A ti, frau Elza Neugebauer, porac, za mnom. Ja tebe ostaviti, idem u Frankfurt. Moj idu se doći. Evo, odnosi ovo na vaša. Poludeći od tvog oca. Ja od tvog. Izvinite, to je gubanj mog prijatelja Milana. Slučaj ne prespustio. Budite ljubazni, tamo vratite. Evo na ovu kafiju. Budite ljubazni. Izvolite. Redo. Pa idi bestraga. Idem, zauvek. Baš me briga. Ma nemojte se svađati, to su gluposti. Šta se ti mešaš? Je li ovo vaš bubanj? Jeste, hvala. Bravo.
Elza. A to si ti. Došao sam samo stvari da ostavim. Šta je? Najurila te tašta. A gde su ti Marija i Mihajlo? A? Ništa me ne pitaj. Gde ti odu? Ma ni ti mene ništa ne pitaj. Vidi šta si uradio, bato. Teraš svoje. Ti tera onaj ludi Žika, a deca stradaju. To baš me briga. Marija može da suda kad hoće za mnogo bolju priliku. Kakvu bolju priliku? Zar posle onolike njihove ljubavi? Pa znaš šta se sve događalo, oni su ipak ostali zajedno. Sve to smešno i tužno, bato. Nema u njihovom braku nikakvih problema. Jedini problem ste vi matori. Nisi smeo toliko da izvređaš Bobu. Nisi smeo. Moraš ga pozvati. Ja njega da zovem, Lavandera. Pa onda zašto vam ja ličim? Pa onda pozovi Žiku. A onu budalu. Obojici ste isti. Šta ste navalili na mene? Pustite me na miru, hoću da čitam novine. Da li me neko tražio telefonom? Ne, nije vas niko tražio. Tražio telefonom. Pa rekla sam vam, nije vas niko tražio. Bobo. Ej, ja sam. Kako si ti? Kako je Miša? Stalno pita za tebe. Hoćeš da ga dovedeš na Tašmajdan u Luna Park? Hoću. Mogu ja da budem s njim. Volim ja Luna Park. Pa jedino ako te puste tata i mama. Ti ne možeš bez ironije. A ti si još uvek tatina i mamina ćerkica. Opet počinješ. I možda su ti našli neku bolju priliku za udaju, mislim. Ti si bezobrazan, nemoj više da me zoveš. Marija! Marija! Podnosila zahteva doktor Marija Todorović Pavlović. Tako. Marija! Molim! Dođi ovam! Potpiši ovo. Šta da potpišem? Tvoj zahtev za razvod braka. Milane! Pa, ko je tebi dozvolio da pišeš zahtev za razvod braka u tuđe ime? Da mi ne treba slučajno nečije odobrenje. Ima da se razvede i tačka. A da li ti misliš na ono dete? Šta dete? Ono ima da bude ovde pod mojim nadzorom. I šta će da mu fali? Jednom da raščistimo s tom familijom Pavlovića. I gotovo. Čitaj sve redom. Ništa nisam ispustio. Znaš šta kažeš? Ima sud da te razvede dok trepneš. Sve si lepo predvideo, samo jedna nisi. Moju se glasno. Bolje bi bilo da pozoveš prijatelja na pomirenje dok ne bude kasno. A ti da budeš pametan. Razvod braka ne dolazi u obzir. Tvoje mesto pored Marije i deteta.
a makar ja moram da vam ustupim ovaj stan. A onom bradatom jarcu ja ću da pokažem. E, pa, prijatelju, ja ne znam šta ćete više od mene. Ako sam ja prešao preko svega i prvi se javio da kao ljudi stvar rešimo. Ama, čoveče, ja više od ovoga ne mogu. Ma ja sam u stvari lud što sam se izvao. Dobro, a po čemu sam ja kriv što vas je napustila Eza? Kakve to veze ima sa mnom? Ti si je podgovorio da ode. Sve si ti to zanesio na tvoj fini način. Znam ja sve. Bolje da preispitaš svoje ponašanje, sram ti bilo. A ne mene da maltretiraš tu. Ja da se preispitam. E, tek ću od sad početi da se ponašam na nivou. Ma neće ti ovo lako proći, da znaš. Ti meni pretiš. Pa misliš da se ja tebe bojim? Šta kažeš? Ti meni. E, i ja tebi. Biraj vreme, mesto i oružje. Evo sad, odmah. Sačekaj me ako smeš, Živore. Samo sačekaj. Milano, šta je s tobom? Šta to radi? Pa ću ja njemu da pokažem. Sad ću da mu pokažem. On meni sve po spisku. I oca, i majku, i babo, i dedu, trgovca. I sestru iz Novog Sada. Milana! Šta ću biti? Idem da se obračunam. S kim? Sa Žikom. Pa ti si lud. Znate li šta znači za mene baba i deda? Smoždi čugar. Ja ću njemu da pokažem. Samo neka mi se nacrta. Pa gde je u bradicu ga ja reću? Si. Dođi vam ako smeš. Da vićeš bez mene. Pa misliš da se ja tebe plašim? Dođi, dođi. Ajde. Ole. De. Uđi unutra ako smeš da ti ja pokažem. Ulazi. Moraš. Ne mogu. Vi ne moraš. E, baš hoću. A, do daske. Do daske.
Tako da, volim prijatelja. Devojko, još jednu litru. Brazeru, samo se ti druži sa mnom i od sad nema ni pritisak da te pritisak. Pa je sad, sviraj. Iška ti kažeš, onda u redu. Život. A ne, neće ti doveš nijedno. Ti sutra ideš u Frankfurt po Elzu. Ja u Frankfurt? Bog mene, moraš. Ako je zbog tebe, onda idem sutra u Frankfurt da ti je dovedem. Jel, dogovorim. Dogovorim. Fenjere svici, lagano pale, spušta se mrak. Beli, a ja se sećam ko da juče beše, kako smo se nekad ti i ja volili, sve je isto.
Nismo dobili nikakvu prijavu. Javit ćemo to našim patrolama. Dajte mi njihove podatke. Keller, 2 litra vina. Nema više vina, Fajrot, zatvaram. Kako nema? Kako nema, zamesti 2 litra vina. Prijatelju, nacio mi piće na drugom mjestu. Posjeduju i oružje. U redu, primljeno, pali, idemo pravo. Grad. Treba obići sve parkove. Trebalo bi obići sve kafane. Ja se ne bi šalila. Nikad Milana tako nisam videla. Ne brini, prijatelji. Tu se vama druga, Mišić, Živodno, da se ja mišao prvo broj 16. Ja do Frankfurta, vi? Ja do Minhena. Možda ću i ja do Minhena, izvolite. Ceo komšiluk je izišao da me ispratiš.